на края некои се верот пораве у нима. Господу се помолимо. Господи, помилуй. За благо растворение ваздуха, за изобилие плодова земајских и времена мира. Господу се помолимо. Господи, помилуй. Ојде, Svetoga, a Josip, muž njezin, budući pravedan i ne hoteći se je javno izobličiti, namisli je tajno otpustiti. Večni rodio i u jasno naležao, molitva prečite svoju materi, sveti slavnih i svekladnih apostola, svetih i pravenih bogoroditelja, jakima i anih svih svetih, da nas pomiluj i spase, hvala i